imamo mi još fore možda, da dodam još samo malo vode kod mene. Malo. Ne bi ja te ništa igrao. A ne bi ni ja. Sam pleže je banci, na kraju se tu sad to što je. Ne vri ona jako, to će polako da krčka i to. Slobo, treba biti umereno. Ja da, ovo sve umereno. Ne smijem da jedem ljudi. Onda čekam sam da bude gotovo, pa da ja sebi odvadim malo, pa onda ću ja da spičem divlja, što je lepo. Da, ne osjeti se da je koliko je malo još divlja. Što? Ko prođe podjela, onda krećemo. Tek papriko što sko. Neću vas puno zadržavati oko toga. Zahvalio bi se svima koji su pomogli ovoj 16. smuđijadi. Zahvaljujem se Vojvodina šumama za učešće i pomoć organizaciji. Tu su ovi momci iz Vojvodina šuma na polju su, nek dođe neko od njih. PKV sistemu Beograd. Profiš. Radio televiziji Novi Sad, emisiji Čari ribolova, koji za dugogodišnju podršku mjeseca promovisao u Srbijanu. Tu i za leđa. Tu i za leđa. Pa i za leđa. PTT sindikat Sremska Mitrovica, Novi Sad, ovdje to stavi dole. Rau Baralice. Ja sam zdravla. Ajde, ajde. Ovo će biti kasnije možda. Hidromont. Djavole. Poljubac. Uređenica Kukić. Kjele. Ništa. Ništa. Da Bog da mi došao. Umiks. Ona i Miloš. Maršal. Restavić. Hvala. Puno za sve. Za ovih godina što radite za nas. Monarh Dok, on će doći kasnije. Vida Glavinjare. Metal Fair, Metal Fair, Steel Mill. Možda ti Katić ili baterija prikada. Čerus Glavinjare. Dođi vam. Mesara Janošević. Učešće i nesebišnu pomoć u organizovanju smuđijade. Dario Španović. Ja bih molio da dođe. Sve ovo što radiš. Ti si alfa i omega ovdje. Pomažiš. I još jednu molim vas. Također za dugodišnje učešće i nesebišnu pomoć u organizovanju smuđijade. To je osoba koja je između nas, muškaraca, znači ona je onaj neki tampon da ne bude svega. Glas razuma. Pa neki glas razuma. Aleksandri Vučković Kumi.
najstarijem takmičaru Kotar Marijanu iz Slovenije, koji trenutno nije tu, ali će doći. Treće mesto na 16. smuđijadi osvojio je Tomić Miloš sa 420 grama. On je prvi put na ovoj našoj smuđijadi, prijavio se još pre 3 meseca otprilike. Uvijek za našima stalo neko povećanje. E, tako! Ja ne znam što ti kuvar i pobedi se od ovo što nema ništa da nije. Nema, za kojima stalo povećanje. To ti je paket, PNC-a i Maršala. Sad nisu tri puta, ću samo da Drugo mesto! Drugo mesto, sa 570 grama ulovljenim smuđem, Lazović Marko iz Novog Sada. Za najveću ribu. Za najveću ribu na 16. smuđijadi. Bundalo Nikola. Prvo mesto na 16. smuđijadi, po treći put kod nas, Nikola Bundalo sa 2160 grama. Rekao da ti je dres. Znati Nikola zna Juve. Čekaj da napada do tih strana. Treći put treba da časti sve. Nikola, prema da. Zamolio sve dobitnike da izađu napolje, da ispod ovog Vojvodina šuma se slikamo. Samo da se malo kamera. More, slikaj. Uvoj slovaki. Hvala, pažnji pre meni. Sad izvolite na peto polu vreme. Ne znam koje.